toliko vere, nade i ljubavi, koliko varnica, toliko milosti, napretka i sloge, koliko varnica, toliko strpljivosti, hrabrosti i mudrosti, ovome mjestu, paroši, našim domovima, svima vama, draga braće i sestre, vas cijelom srpskom narodu, neka je nazvali ovaj praznik i neka svima bude na pomoći svakda, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. A dobro, u kući, sad će paliti. Ne znam u kući to Kupali se, to je za večer. Ne se sad... Za večer, da, prate kad sam. Da, pa kažem, ne gorimo ništa. Pazite, ovo može da pati. Znaš, kako ne? Kad sad ideš na to kuće, pa napravno ne ostane. I to, Sad! Znate ovamo, jedna nije hladno, ali neće na odme dođe po jedan čajić da se popije. Pa da, znate. Ma za djecu malo bombone, gdje su Ivane, ajde. Koji, može.